Ja vas molim da pregovaramo o vašem hapšenju, da ne bi neko stradao, da ne bi pala krv nevinih. Šta je bilo, bre, klušarčino, jedna matura, bre? Šta je bilo, bre? Šta? Manijače! Polazi u maricu, bre, alo! Sklonite mi ovu budalu, šta ti je, čoveč? Više reči da nisam čuo, da te ne bi smečovao u glavu, bre! A, ostavi ga, nasilniče! Ostavi ga, narkomane, narkomane! Tišina, bre, baba! U pomoć, ljudi, bije ga, bije ga!